Vreme je da sklonimo zlikovce sa vlasti, da skinemo bandu socijalističku sa grbače naroda. Samo hoću da vam ukažem na činjenicu da je Kosovo i Metohija mnogo važnija tema od bilo kakvog pridruživanja i fašisoidnih ideja gospođe Marković i nekih drugih u ovoj sali. Hvala vam najlepše. A moja kuća, gospodine Jovanoviću, i na svakom mestu čitave familije Vučića, nismo mala familija, na svakom mestu bit će baš ovo, da vam još jedan puta pokažem, sigurna kuća kojeg pominjete, a treba da vas je stid i sramota, niste ni do kolena Vojislavu Šešelju da biste ga u bilo čemu pominjali. Vi ste... A da li se odličite Šešelja? Ne, ni slučajno. Vojislav Šešelj je predsjednik naše stranke. Gospodine Vučiću. Ljudi, politika se ne menja od danas do sutra. Kazali veliki narodni protest zbog položaja u kojem se nalazi dr. Vojislav Šešelj. Agresor nas je smatrao svojim neprijateljem. Nam je drago da je tako, neka nas smatraju u buduće, jer ćemo podržavati odbranu, slobodu i opstanak naše otadžbine i našeg naroda. U našoj otadžbini mi i dalje imamo velikih problema. Hoćemo li da idemo sa Sjedinjenim Američkim Državama? Hoćemo li da idemo sa onima koji hoće da nas unište? Sa onima koji su ubijali ovaj narod? Sa onima koji su rušili mostove? Da li to neko pokušava da ih amnestira? Ili pokušava da nas natera da zaboravimo šta su nam sve radili prethodnih 10 godina i šta nam i dalje rade? Pa vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana, pa da vidimo smeli međunarodna zajednica ili bilo ko drugi da udari na srpske položaje. Šta je još uradio Slobodan Milošević po nagovoru one njegove žene? Nama dostavljaju i papire i informacije, jer i ti ljudi se bore za slobodu i čekaju slobodu kao ozeblo sunce i čekaju da vam vide leđa. Gde su vam danas Karlobag, Gogulin, Karlovac i Virovitica? To nam ova nesrpska fukara, ovi mučenici i jadnici, što onima koji su ovu zemlju bombardovali skute ljube i ruke im ljube, oni hoće da kažu gde ste vi danas radikali? Slušam da mi Ivica Dačić govori s kim ću da idem u koaliciju. Govori mi onaj koji me je 3 meseca masno lagao sa svim obećanjima, potpisima, konferencijama za novinari i sa svim drugim, pa on zna bolje nego ja s kim ćemo da idemo u koaliciju. Pa kako je to moguće? Mi kad kažemo nećemo, to znači nećemo. Za razliku od njega koji kad kaže hoćemo, znači nećemo, kad kaže nećemo, znači hoćemo. I to uvek tako tumačite. Naučio sam, čovjek je prirodni lažov. Šta god da kaže.